Ko je Ivana Španović? Da. Pa ja sad... Od čega da krenem? Šta reći? Kada sam pod najvećim pritiskom i kada su očekivanja velika, znam da budem najbolje moguće. Mislim da sam sve što imam podredila i posvetila atletici. Prosto, to je bio moj put. Nije bilo uopšte lako, ali ni jednog momenta ja nisam želela da odustanem. Ja sam uvek znala šta ja želim. Šta misliš izdržati one sve ovo? Pa ja ne znam da li ću ja da izdržim. Vidi, tvoj trening će biti malo redukovan zbog njih. Čisto da bi mogli da izdrže sve to. Ne, sigurno sam da ću izdržati, obzirom da ću raditi nešto prvi put i da im je sigurno izazov. Ako ne izdrže, tu sam ja. Vidi dole, Mislim, zašto sam došao? Zašto si došao, da. Eti torba prve pomoći. Ej, tu je. Ne brini. Malo ćemo da ih mučimo, nećemo. Nemoj mnogo. Nećemo previše, da. Ja sam jedan od retkih trenera koji na sva takmičenja sa Ivanom ide. Drugi treneri imaju i druge svoje atletičare, pa treba da im se posvete. Međutim, Ivana Španović je za mene i za sve nas jedan ogroman nacionalan projekat i prema tome moramo maksimalno korektno i ozbiljno da pristupamo. Naš odnos možemo opisati kao brat i sestra, jednostavno 100% moramo da budemo jedno uz drugo. Kaj sam treći prvi koncert? Sad je drugo. Ajde, vaši kako dobro. Ja bih Ivanu Španović opisala vrlo kratko, žena zmaj. To je to. Ponela sam ovu svešticu da uzem autograme Ivane Španović i koju posvetu. Ćao. Ćao. Hvala što ste došle. Hvala. Ćao. Ona mi je uzor idol od kad znam za sebe i želja mi je bila da upoznam i srećna sam što mi se to napokon ostvarilo. Dobra frizura. Hvala. Moram da vodim. Posle broj frizura. Posle ću te. Uznam, devojke. Spremne? Jesmo. Dobro. Ajde, požurit ćemo, pošto je hladno. Ićete 4 kruga, posle toga zagrevanje. Ivana ispred njih. U vrstu, a? Ivana Španović naravno da motiviše i druge devojke, ne samo devojke, nego i naravno muškarci. Veliki je borac i velika inspiracija. Inspiriše me to da svi ostali zahtevaju da budem bolje od najboljih. Nije bilo lako doći do toga i trebale su godine i godine i da nisam okružena ljudima sa kakvim ja sam okružena, sigurno da ja ne bi bila ličnost kakva ja sam danas. Manje priči, ubrzaj, ajde. Pa da ubrzaj, jedno dišu. Pa sorry, ja. Pošto sam uvek na zagrevanju sa svojim timom, mi smo uglavnom jedno sat i po vremena, 2 pre samog takmičenja na warm-up stadionu. U tim momentima često samo stavim slušalice, ali ne slušam ništa, nego volim, eto, samo sebe malo da oslušam svoje telo, da otprilike vidim da li mi nešto remeti koncentraciju, da li postoji nešto o čemu treba sa sobom da popričam pre samog takmičenja. Pokušavam samo da ostanem maksimalno raspoložena i da budem srećna što sam tu, što sam zdrava, što imam priliku da se borim i da budem
u većini slučaja najbolja. Onda kad se zagrejem, onda volim da radim neke vežbice daleko od svih. Uradit ćemo tih par vežbica i da krenemo onda. Ajmo. Eto, moje kratko izlaganje, već tamo. Taj deo gde delimo sve te emocije i lepe i ružne, mislim da to i odlika ovog tima u stvari. Doživljavamo u stvari ovaj tim kao neku svoju drugu porodicu. Dok, da li je sve pod kontrolom? Sve pod kontrolom. Selektore? Zrelo je. Doki? Pobjeda, ništa više. Tad nam nešto nije dalo da odemo u Englesku, bilo je veliko nevreme i morali smo sletimo u Manchester. Čak i voz bio zavejan, jedva smo prošli i vozom do Birminghama. Oni ne pamte takvu vejavicu. Bilo je hladno i u hotelu jako i u hali. Suština je bila da Ivana želi prvu zlatnu medalju sa svetskih prvenstava. Ona je znala koliko vredi, ja sam znao koliko vredi. Imala je malih zdravstvenih problema sa stopalom, ali nismo obraćali toliko pažnje na to. Prva serija, ona je povela sa 6.89. A u četvrtoj seriji Brittney Rees je skočila isti rezultat, čak i Brittney Rees imala bolji drugi rezultat od Ivane. Znala sam da će mi Brittney Rees biti najveća rivalka i bila sam spremna na taj dvoboj za zlato. Ivana je skakala nakon Brittney Rees i skočila je 6.96. Tad je prvi put osetila bol u stopalu. Ja sam nju povukao iz 5. serije. Mi smo iskoristili taj moj problem sa stopalom da ja preskačem serije i samim tim Brittney Rees je skakala skok za skokom, praktično nije imala ni vremena da odmori. Mislim da smo je tu malo destabilizovali, da nije bila svesna svega šta se dešava, nije bilo jasno zašto Ivana ne skače i jednostavno u 6. seriji Brittney Rees nije uspela da izvede bolji skok i tada smo znali već da je Ivana zlatna. To je opet jedno takmičenje na kom ja možda nisam bila na svom najvišem nivou, ali sve je to nebitno kada sam videla svoje zlato ko brat. Nekad lastiš. Uglavnom sve. Onda će vam lako ovde biti. Gledajte. Znači, probajte da zategnete stopala, onda će koleno ići visoko, samo toliko da pređete. A možete noge ispred ovako sebe, slobodno. Tako, tako. Ajde, samo brže to, nema pauze. Dobro, sve u redu, tu kaj noge možeš dići slobodno više gore. Trening je naporan, ali ovo i dalje lepši deo sporta u odnosu na sve povrede i to sa čime Ivana treba da se suočava. Ako ona ima do 2-3 treninga dnevno, to je ubitačno. Ne znam kako izdržava. Devojke, sad smo se lepo zagrejali. I sad ste spremni malo se umoriti. Ovdje imamo jedan set vežbi koje će vam Ivana pokazati, naravno. Pratite je samo, počinjemo sa trčanjem gore. I pazite se samo, molim vas da se neko ne bi slučajno povredio ovdje. Ajmo, 3-4. Godišnje svega imam 2 takmičenja na kojima se pojavim maksimalno spremna i mnogo truda, vremena i treninga je uloženo u ceo taj proces do ta 2 takmičenja i onda kada mi je propuštena prilika, onda mi bude izuzetno krivo. U momentu kada sam krenula u svoj zalet, kada sam se gunula sa desne noge, sam čula da je nešto puklo.
I to sad traje par sekundi, ceo taj moj zalet i ja pravim prestup. Ona je od Moskve 2013. pa do Berlina na svakom takmičenju na kom je nastupala u prvom skoku rešavala kvalifikacije. Kako je prilazila tribinama, u izrazu lica njenom sam vidio da nešto nije u redu. Kada Ivana kaže da je nešto boli, onda to izuzetno boli. Njen prag bola je jako visok i neće se povući lako sa takmičenja. U tom momentu nismo znali da se radi o težoj povredi. I sve se to dešava i ja i dalje treba da napravim taj jedan skok, da uđem u finale, a onda imam 2 dana da se odmorim, da probamo da skrpimo nogu, da šta god da je u pitanju, da se ja na tom finalu pojavim spremno. Naravno, adrenalin uradi svoje. U trećem skoku sam napravila rezultat koji me automatski odveo u finale, ali moment kada sam izula sprintericu i dok sam izašla sa stadiona, ja sam bukvalno već jedva hodala. Doktor Đurović je otišao sa njom na snimanje. Ja i Goran smo se povukli u hotel i čekali smo. Doktor me nazvao i rekao mi je da je u pitanju parcijalna ruptura ahilove tetine i da situacija uopšte nije dobra. Dogovor je bio taj da probamo uz terapije 2 puta dnevno, ta 2 dana i sve što je potrebno između, da od finala uradimo sve, da suzbijemo taj otok, da smanjimo bol maksimalno, da limitiramo pokret tog stopala, jer praktično to nije bila moja odrazna noga i trebalo mi samo da pretrčim preko nje, jer sam znala da čak i tako ćopava mogu da skočim za zlato. Dugo se vodila ta borba između razuma i želja. Razum je prevladao. Sutrana smo ponovo razgovarali na tu temu i došli smo do zaključka da je preveliki rizik, da može doći do potpune rupture ahilove tetive. Sad je bilo pitanje kako to Ivani Španović, koja želi da nastupa i koja je jedna lavica, jedna tigrica koja želi da se bori po svaku cenu, saopštimo. Ja sam rekao mojim prijateljima, idem ja da joj saopštim u sobi. Kaže, došla sam sam zato što da smo došli svi, sve bi nas izbacili sobe, znamo kakva će tvoja reakcija biti i govori mi da su oni odlučili da je bolje da se ne kockamo i da treba da se povučemo s takmičenja. Ja odlazim iz Ivanine sobe i saopštavam mom stručnom štabu kako je protekao razgovor. Međutim, nakon 5 minuta mene Ivana zove. I rekao sam, dođete sad svi, ja hoću da probam. I onda su oni svi zajedno došli u sobu nazad i pitali su me da li ti stvarno misliš da treba da izađeš i da skačeš. Ja sam rekla naravno da mislim. U tom trenutku je bilo izuzetno teško. Prvenstveno njoj je bilo izuzetno teško, a nama je bilo izuzetno teško da donesemo tu odluku. A ona je to jako teško podnela. Bila je ljuta izuzetno na nas. Ja sam bila, mislim da sam bila van sebe. Prve 2-3 nedelje nismo se čak ni čuli. Toliko je bila ljuta na nas. Nekako sam na kraju, ja mislim, ne da mislim, nego sam sigurno zahvalna što mi nisu dozvolili da napravim takvu ludost i da izađem na stadion i da skačem. Mislim da je ulog bio prevelik da bi se toliko kockali. 3, 4, sad. Ajmo. Skakut ćemo. Tako. Svaka tebi čast. Ovo nije petina. Druga grupa, kreni, sad. Jako je naporno. Osetili smo samo jedan mali deo njenog treninga i uopšte nije lako. Ajmo nazad. Silazim ako obećaš da je ovo bilo poslednja. Kao posledica tog zgusnutog rasporeda i treninga je pre Londona došlo do pucanja ovojnice liste.
Uz adekvatnu fizikalnu terapiju sredili smo za London i bila je najbolja. Mislim da nije bilo tog famoznog broja, sigurno da bismo pamtili London pod jako lepom. Zvanično to je taj broj i on je od papira i dobijemo 4 ziherice. Ja sam počeo da kačem 6 ziherica kako bi osigurao da se ne daj Bože pocepa, ali tako broj. Vidite gde se pocepao prvi put, ovde se pocepao drugi put, a ovde se ziherica otkačila. Nemojte me pitati zašto, ali niko, na čelu sa mnom naravno, niko, čak ni Ivana, nismo razmišljali ni jednog momenta da nešto sa brojem može se desi, niti smo primetili da se otkačio. To je vrlo interesantno, kao da si neko omađio. Sve to što se desilo sa tim brojem je nekako ostalo u magli, jer to sve toliko je brzo išlo i jednostavno krivo mi je što sam ja ta koja je ispaštala zbog tog broja. Kad je skočila u 6. seriji, svi smo stvarno sa oduševljenjem skočili, videli smo da je skok preko 7 metara, samo nismo znali da li je dovoljno, jer je 7.02 skočila Britney Rees. Prosto reakcija je bila tako da je jasno da sam napravila dobar skok. I prilazim treneru koji je van sebe od sreće i čekamo rezultat na semaforu i on ne pokazuje taj rezultat koji smo mi očekivali. Ja sam u potpuno šoku bio. Nije mi jasno šta se desilo. Ljudi su me, ja mislim, sa svih televizija sveta zaustavljali i uporno pokazivali isti snimak koji ja pre toga nisam videla. I pitali su mi svi isto, da li vidiš da si imala najdalji skok i da si izgubila. On je ostavio trag, 6.91 i Ivana je, nažalost, ostala bez svoje prve zlatne medalje. Na TV-u sam videla da devojke izlaze na proglašenje. Tada mi se sve iskupilo i bila sam neverovatno ljuta i mislim da se nikad nisam osjećala toliko loše. Ostalo je to takmičenje kao poslednje u istoriji svetskih prvenstava kada se broj kačio na leđima. Nakon toga, znamo, desilo se svetsko prvenstvo u dvorani, broja više nije bilo na leđima, rezultat je bio isti i zlato je sijalo na Ivanim grudima. Pa, devojke, došli smo u Ivaninu arenu ovde. Neću vas pustiti danas da skačete kao Ivana iz zaleta. Mislim, spustiti da skaču 7 metara, ali mogu malo. Malo je teško i komplikovano, ali ste svi sigurno probali da skočite u dalj iz mesta. Pa evo, Ivana će da vam demonstrira. Hoću znati, a? Ajde da vidimo. Zamah rukama kao što ste vežbali i tamo. I ovde je samo jedan pojedinačni skok. Odlično. Petica. Petica. Najduži skok za danas, najduži skok da se upiše. Pa, devojke, završili smo kvalifikacije. Ušli ste u finale. Zamislite, 100.000 gledalaca vas gleda. Iščekuju svi poslednji skok. Samo jedan skok. Pobednik odnosi sve. Ja merim. Molim merioca tamo. Ivana? Svi na svojim pozicijama. Svi na svojim pozicijama. Slobodno, idi iz polučuča, iskoristi sve. A pod pritiskom, vidite, nije lako. Tako, bravo. Ovo ti je bolji... Rukavica je bačena. Ajmo. Čučin. Bravo. Da vidimo. Dobro, treće mesto. Znači, pobednik je Katarina. Bravo. Ti ćeš biti vrhunski sportista. 100.000 gledalaca ste gledala. Nisi podlegla pritisku. Katarina, zamisli da si u Beogradskoj areni. Ajde! Tako. Samo trčiš i skačeš sad, kao Ivana, tako. I ubrzavaš. I skok. Evropsko prvenstvo u Beogradu prošle godine je definitivno nešto
toliko veliko da je teško opisati uopšte kako smo se mi osjećali kada smo saznali da ćemo dobiti to prvenstvo, da ćemo biti domaćini. I pokušali smo da iskoristimo prednost domaćeg terena. Mi smo poseban program i projekat napravili zadnjih mesec dana priprema Ivaninih za to takmičenje. Omogućili su nam još dok su pravili i završavali tu dvoranu. Prvo su završili skok udalj kako bi ona mogla da trenira na tim daskama. Mi smo obožavali da dođemo ujutro tamo i da treniramo u tom ambijentu. Upijali smo jednostavno energiju, prosto je bilo neverovatno. I jedva smo čekali da evropsko prvenstvo počne. Svi su znali da se sprema nešto veliko. I ja sam znao da se sprema nešto veliko. Ona je bila maksimalno spremna, mentalno. Bila je prava lavica. Više bojice su skakali motku i sećam se da je tad moj kolega Dudaš skakao. I moment kada je on stao na crtu i trebao da krene u sam skok, cijela arena se tresla. I evo i sad me prolazi jeza. I od tog momenta sam ja samo jedva čekala da stanem na zaletište spremna i prosto da uživam i dam svoj maksimum. Ja sam sedeo baš na poziciji gde mogu da vidim linije. Vidio sam u tom skoku da je preko 7.20, samo smo čekali potvrdu toga. Bilo je fenomenalno. Nešto što nikad neću zaboraviti. Energija je bila posebna. Ta neka zajednička radost i ponos je učinila da smo svi bili neverovatno srećni i ponosni zbog toga što se tog dana desilo tamo. Ja sam bio ponosan na Srbiju što je uspela da jedno tako veliko takmičenje iznese na jedan takav način, a posebno sam bio ponosan na Ivanu da sa trećim rezultatom svih vremena završi to takmičenje i odnese pobedu. A sam taj čin dodali medalje i himne, to se ne može ispričati, to je posebno nešto. Nijednog momenta dok se to takmičenje nije završilo nisam imala nijednu lošu emociju, niti jednu lošu misao, negativnu. Jednostavno to sam prigledala kao neku jedinstvenu priliku gde želim da se dokažem pred ljudima koji mene prate i vole. Uspeli smo da realizujemo jedan od naših snova. A mislim da ćemo, i nadam se da ćemo 2020. godine uspeti da realizujemo i onaj konačan cilj i sigurno san koji imamo i ona i ja. A to je zlatna medalja u Tokiju na olimpijskim igrama. Da li znate šta znači ovo? Znači još kilu jedno. A nije, ovo znači da je trener zadovoljan. Ivana voli da ode u restorane brze hrane i to nam je neki onako da kažem protokol nakon osvajanja medalje. To definišemo kao odlazak 2 put godišnje. U najboljem slučaju. Tako da, hvala najlepše. Rado ću ga pojesti. Hvala. Devojke. Dogovor i nekako jednostavno kada završimo to veliko takmičenje, to znači da je sezona zvanično i gotova i onda možemo malo i da se opustimo što se tiče i hrane i piće i to su retki trenuci kada mi trener ne broji zaloga i kada me pusti da pojedem sve što im u tanjiru. Uživo sam
prvi put upoznala danas i mogu da kažem da je jako pozitivna osoba i da je žena zmaj. Samo to mogu da kažem. Dala nam je motivaciju svima za bilo koju sferu u našem životu i hvala joj puno. Definitivno bi olimpijada u Tokiju trebala da bude kruna moje karijere. Posle toga, ako bude sve u najboljem redu i ako mi budemo bili domaćini svetskog prvenstva u areni 2022. godine, napad na svetski rekord, jer mislim da sam sama sebi uvek bila jedina konkurencija i da je uvek samo od mene zavisilo. Prosto više nemam nikakav strah da pričam o tome da me samo zlata zanimaju i lični rekordi, jer danas kada se pojavim na zaletištu ne postoji ni jedna stvar koja može da me sputa ili pomeri od onoga što sam ja zacrtala. Kako se osjećaš sada? Super.